i on se bavi zaštitom životne sredine. Jel zna neko možda šta je to životna sredina, a? Ne zna. A dobro, recite mi, životinje, živa bića, jel tako, oni svi negde žive, jel tako? Jel oni žive u nekoj prirodi? Na negdje imaju svoje stanište. To stanište se zove sredina. Pa životna sredina, tu gde žive. A šta mislite šta je to zaštita? Kako štitimo nešto? Da li vi štitite neku vašu igračku ili tako? Šta to znači, a? Kad štitite, čuvate nešto, a? Jel čuvate da neko ne uništi? Naprimjer, vašu igračku. Naprimjer, čuvate vašu igračku da neko drugi ne polomi, tako? Tako on čuva prirodu da neko ne polomi tu prirodu, ne uništi. Hoćete nešto da čujete šta će on da vam priča? Može? Dobrodošli drugari u naš park i da vas pitam da odgovorite u glas svi odjednom zajedno. Hoćemo da naučimo nešto novo danas? Ali svi, jako! Hoćete? Jače! Dobro. A hoćemo posle da se igramo? Jače! Dobro. Vidite, ja sam jedan čika koji ovdje radi u parku, koji čuva prirodu, čuva ova stabla koje vidite, okruženje, biljke, životinje i sve ovo ostalo. Šta mislite, ko je stvorio ove biljke, to priroda? Šta mislite? Da. Tako. A ko je stvorio ove sprave ovdje? Ljudi, je tako? Znači, u životnoj sredini imamo ono što je stvorila priroda i ono što je stvorio čovjek, a tako? Da. Da se slažemo sa tim? Da. A šta je životna sredina? Ono što nas okružuje, a tako? Ono sve oko nas što vidimo, to je životna sredina, a tako? U kojoj imamo prirodne vrednosti i stvorene vrednosti. Jesmo to naučili? Da. A recite mi, drugari, vi kad odete kući, je to životna sredina? Da. Jeste. A kad ste u vrtiću? Da. Jeste i to. A kad ste u parku? Da. A recite mi, dolazite vi u park? Da. Volite ovdje da se igrate? Da. A recite mi, drugari, šta mislite u ovom delu parka ovdje? Kojih životinja najviše ima, onako, koje ste vi vidjeli, koje dolaze ovdje? Još? Još? Jeste, bravo. A recite mi, drugari, gdje ptice, jer one žive u onim gnezdima, ali tako? Da. A gdje prave one gnezda? Na drvetu. Na drvetu prave gnezda? Dobro, sad ne možemo da vidimo gnezda zato što ima lišće još, pa ne možemo da vidimo, one prave gnezda gore mnogo visoko, znate? A zašto prave oni baš gore, čak, gore daleko? Da ne može da dohvati mač. Jeste, znači da ne može neko da je pojede, tako? Nju i one male kukice, tako? Zašto još? Stavio jednu malu kućicu za ptice. Jel vam se sviđa? Šta imamo ovdje? Šta je ovo? Da, šta je to na kućici? Dobro. A je li ovo krov? Je li ovo krov na kućici, a? I šta još imamo? Mi smo tako to ukrasili. Šta mislite što je ovako isto? Kao da se uklopi u prirodu, a? Mi smo napravili sad onu kućicu kao našu kućicu. Da ne bi to videle grabljivice, znači da to može da se uklopi u drvo, da niko ne primećuje, samo ta mala ptičica. I zbog toga smo stavili ovako mala vrata, da može samo ona da uđe i njeni mladunci, a da ne može velika ptica da uđe tu. Dobro. Da, a zašto služi krov? Od čega krov čuva? Da ih ne vidi. Još? Dobro, I da ih ne primeti, i da ih ne uhvati. Dobro, i da ptičici bude toplo, da ne pada kiša od ozgo, jel tako? A šta smo ovdje unutra stavili? Je li ovo nešto mekano? Slama. I šta je to? Kako se to zove? Kako se to zove? Krevet ili gnezdo za pticu, jel tako? Jedna grupa će da broji panjeve, a treća grupa će da broji mahovinu. Jel može? Može. Sad... 21! Ajmo kod drugog. Ovo je 22! Ovo je 22. Dobro, ajmo kod drugog, moramo.
tako? Ajmo ponovo. Sjeba. Ajmo kod ovak dole. Evo ga ovdje, drugari. 28. Ovo je ovdje. 33. Ajmo kod ovog tamo. Sad nam se ovdje približava. Šta imamo ovdje? Koji nam je to broj? Šta ide posle 12? 13? 34, odlično, drugari. Recite mi, drugari, je li to dosta drveća na ovako malom ovdje terenu, a? A šta to znači? Će neko da mi kaže? Da ima mnogo drveća i da je ovo u stvari taj park šuma, ima mnogo drveća. Jel to znači da je očuvana priroda ovdje? Da, dobro, bravo, drugari. A recite mi, panjeve ko je brojao? Ko je brojao panjeve? Bravo. Diži ruke. Recite mi vi koliko ste vi izbrojali panjeva? 17. Boga mi lepo ima i panjeva, mnogo, a? Šta mislite, je li to veliki broj panjeva? Jeste, na ovu. Pa šta nam panjevi kažu, a? Šta nam to kaže? Da je to? Da je, a kako su nastali ti panjevi? Šta mislite? Jeste. Znači, to nam kaže da je neko ovdje sekao drveće, je li tako? I šta to znači? Da ovo nije netaknuta priroda, nego neko je čovek isekao drveće, znači nešto je radio u toj prirodi. A šta mislite, što li je čovek ovdje sekao to drveće? A? Da pravi pan. Ne. Da loži vatru. Recite mi džungla. Džungla, da nas vidim sad. Izmenjena ili netaknuta? Džungla. Ste sigurni? A da li čovek ulazi u džunglu? Da li ide mnogo u džunglu, ja? Pa ne, pa znači to je... Džungla je netaknuta priroda, je li tako? Da. Tu su životinje. Pa da, i čovek se... A čekaj, Ako su životinje, čekaj, ako su životinje tu, jer one ne žive zajedno, svi zajedno. Nije se životinje. Onda da to nije neizmenično. Da one menjaju tu Ovdje imamo, jel imamo nešto što nemamo gore? Da. A ovo dole po dnu, šta je ovo? to je fun. Žbunje, znači gore nemamo žbunje, a ovdje imamo žbunje. I ono je poraslo baš visoko zato što čovjek to nije kosio. Jel nama teže ovdje da prolazimo, jel tako? Ne može. Zato što ima zim. Dobro, ima i zmiji, ne može da se prođe od grana. Znači čovjek je ovdje pokosio travu, izmenio da bi on mogao ovuda da šeta, da prolazi, jel tako? A dole nije. Dobro, sada će Vahid nešto da vam kaže, a ja ću da odvojim neke dobrovoljce za nešto, znači vas dvojice ste mi dobrovoljci. Vreme mnogo pada, je li kiša? Pada mnogo kiša, tako? Padala je 2 dana. Da. A recite mi, drugari, kad ne bi bilo ovdje šume, šta mislite da li bi ovo drvo, ovo brdo moglo da se spusti dole od kiše? Ne. Kao klizište. Moglo bi, jel tako? Znači voda bi ga potkopala, jel tako, drugar? Da. Voda bi ga potkopala i odnela bi. Kad je jako ulja pa udari u zemlju pa se istupa iz korena. Jeste. A sad će Marko da vam kaže nešto. Ste na otvorenom. Znači vi ste publika, molim vas da budete tihi i da pratite ono što vaši drugari budu radili. Ovo vam je prva Da, grupa. ovo vam je prva grupa. Znači jedna devojčica šetala parkom Hajde, šitaj. i u jednom momentu šta je uradila? Šta si desila? Šetaj ga. Šetaj ga. Bacila papir. Kad dečko video i šta joj kaže on? Baci papir. Kantu, dobro. I ona uzme papir Ona uzme papir.
I onda njemu kaže šta? Ovdje nema kanta, je li tako? Gdje je ovdje okolo kanta? Nema nigde kanta, a drugari? A on kaže? Stavi papirić u džep i kad dođem kod tante baka. Tako je. Ajmo jedan aplauz, jeste čuli drugari pere? Da, i ti isto glasno. Ajmo ponovo, malo glasnije samo. Nemoj da režiš to ga boli i još teče. A ti kažeš baš hoću. Dobro, ajmo aplauz za vaše drugarice, ajmo, bravo. Izvinjavam se i meni i publici. Ajde da vidimo. Znači, dva drugara šta rade? Nemoj da gledate u nas, samo vi radite ono što... Radi paku svoj vatru. Ajde. Pakao je vatricu. Hajmo curica sad. Šta mu kaže? Šta radiš? Palim vatru. Pa može cijela šuma da se zapali. Pa nisam znao. Jel sad zna da može cijela šuma da se zapali, jel znaš? Tako da, znači u parku je zabranjeno paljenje vatre, jel tako, i u prirodi. Da ne bismo, vama to bude zanimljivo, ali može tako da se uništi cijela priroda. I zabranjeno je to krckanje grančica sa drveta. Aha, Što da mu radim? Da. Pa ja uzmem sa pod. aha, sa poda, ali dobro. Ali nemoj da praviš vatru, nikad. Neću, nemam. Zato što vode ima mnogo malo na planeti, nastavljamo marširanje. Mnogo malo na planeti Zemlji, a svi živim organizmima je potrebna voda. Kako? Kada peremo zube, ugasimo vodu dok peremo zube. Kada hoćemo da pijemo hladnu vodu, ne pustimo ono da oteče, nego stavimo u frižider da ohladimo. Tako? Ne bacajte smeće! Zato što smeću treba mnogo vremena u prirodi da se razgradi i može skroz da nas zatrpa celu planetu. Kesi plastično je potrebno 1000 godina da se razgradi u prirodi. Kako? Tako što ćemo da bacamo smeće u kantu, a kada nema kante da ubacimo papirić u džep i da nosimo do kante. Nemojte da uništavate gnezda pticama. Zato što su ptice doktori za drveće. Mora da ih čuvamo. Kako možemo da pomognemo pticama? Tako što ćemo da im pravimo kućice, jel tako? I da ih hranimo. Jesu. Drugari, nemoj da uništavate biljke i drveće. Zašto? Zato što su biljke, drveće su pluća naše planete i oni nama proizvode kiseonik. Kako da sačuvamo prirodu? Da ne palimo vatru u prirodi, da ne crtamo grančice, da ne idemo van stana, da tako. Drugari, jeste se umorili? Ne tako, ima tako. Ne tako to prirodu i bravo. Bravo. Znači to, znači ja čuvam i tu tako. Imate li nešto mene da pitate? Drugari, a šta mislite, na primjer, na situaciju sad neko radi nešto u parku, hoće da pali vatru ili baca smeće ili to, i vi dođete lepo da mu objasnite da to ne treba da radi, zašto to ne treba da radi, ali on neće da vas posluša nikako. I šta vi onda treba da radite? Jel treba se potučete sa njim, a? Ne, nego šta radite? Dođete kod čika čuvara i kažete njemu, ono tamo dete pali vatru, ja ne znam kako da mu objasnim, jel možete vi? Jel dogovoreno? Znači, kad god vidite neki problem u parku da vi ne možete da rešite kao mali čuvari, vi se obratite velikom čuvaru. Jel dogovoreno? I dođe čika Čuki, kaže, ne može tako. Drugari, a ćemo mi sad malo da bogatimo prirodu, a? Šta si ti, leva? Stešnjak? Gdje ti je Ti rupa? nemaš, evo ti jedna divna. Gledaj, izvadi, pa ponovo. Znači moraš da napraviš rupu u sredini, nemoj rupu praviti. Malo zemlje je tu. E, Pogledaj ti koja je.
naguraš lijepo. Neće da dođe po nas. Čekaj. Stavi je to još sve. Da, a evo za vas te cure. Jasno da nose kuće ovo ili da neguju u vrtiću? Kako ste se? Kako god se vi dogovorite. Kuć nema veze, možda će im to biti zanimljivo. Da vidim, stari, kako napraviti? Tako? Životna sredina je sve što nas okružuje, o tako? A kažite mi, u životnoj sredini imamo vrednosti koje je stvorila priroda i ono što je stvorio čovjek, o tako? Znači imamo prirodne i stvorene vrednosti. A šta mislite, ko najviše ugrožava do sada prirodu? Čovjek, o tako? Bravo. A recite mi, drugari, šta mislite o ovom delu parka? Koji životinje ima najviše? Veverica. Još? Ptica. Tako, ima još ovih insekata, tako? A recite mi, drugari, gde ptice prave svoja skloništa ili svoje domove? Na krošnji drvetu. Jeste, znači gore visoko, tako? Bravo. A šta mislite zašto baš prave skroz gore? Zato što da ne bi čovjek uzeo tog gnezda, ako bi bila jaja. Da ne skine uzme. Jeste, baš tako. Zašto još? Da ne bi grabljivice dolazila da im hrane. Jeste, a zna neko zašto još? Po noj. Tu imaju svoj mir, jel tako? Gore imaju topli i sve to, tako? Grej i sve plodovi. Jeste, a recite mi, drugari, zašto, šta pticama treba da bi oni preživjeli u prirodi? Hrana, jel tako? Hrana, voda, jel tako? I mi... Ili tu upadne jaje, ili za vodu, jel tako? Tako. Ništa, i vi ovo možete da probate kući da napravite, nije komplikovano. Ili, na primjer, kad krenete u 5. razred, pa kad budete imali ono oto, jel tako? Možda biste tu mogli da pravite neke kućice za ptice, od one šper ploče i to. A recite mi, hoćemo sad malo da prošetamo, a? Šta mislite? Moramo zajedno. Vi onda kažete 4, mi kažemo 4 ponovno. 4, 5, tako, 6, 5, 6, 7, 8, dalje. 9. Hoće neko da otrči do onoga da Ja vidi ću, da li ima? ima i 7, 8. Sljedeće ono tamo. 18, 20, 21, 22. Bravo. A recite mi ko je broj liševe da vidimo? Mi. Koliko smo izbrali liševe? 23. Dobro. Je li to dosta liševa na toliko drva? Znači da je drveće. Šta to znači? Da je čist vazduh. Čist, jel tako? Sad sam ja spremio za vas jedan kao mali testić, da vidimo. Imamo 2 papira. Jedan se zove netaknuta ili neizmenjena priroda. Znate li vi šta je to netaknuta ili neizmenjena? Znači da niko nije, da tu nije sekao čovjek. Znači da tu čovek nikakav uticaj nije vršio, tako? A imamo drugu izmenjena priroda. Kakva je to To priroda? znači da su ovdje posadine mnogo biljke i tu. I da su sve menjene. Kad je izmenjena priroda, znači da je Čovjek menjao tu prirodu, jel tako? Sad ću ja ovako da dam jedan papir, znači, evo ovako. Jasno će biti netaknuta priroda i ona će stati sa one strane tamo, a vaki će biti izmenjena priroda i ona će stati sa one strane tamo. Sačekajte da vam dam instrukciju. Evo ovako, dođite ovdje kod mene, drugari. Ja ću da vam kažem sad određenu vrstu prirode, a vi treba u skladu sa svojim mišljenjem, svako pojedinačno, da priđe papiru koje misli da treba. Da li je netaknuta ili je izmenjena priroda. Ako mislite da je između, da nije ni netaknuta, ni izmenjena, onda stanete na sredinu. Ne, stanete ovdje na sredinu između njih, tu ću ja stajati. Jel može? Može. Dobro, drugari, recite mi, sećate se prošli put kad smo bili na kraju, pre onog osveženja, bili smo na aleji sa onim cvećem, sa dosta onog cveća. A kakva je to priroda, a? Bez reči. Da li je to vaše konačno mišljenje? Sredinu, znam. Vi ste u sredini, dobro.
Sad slušajte svi pažljivo. Najmanje Ko će da mi kaže zašto je to izmenjena priroda? zato što je tu posadila smeća ali niko nije Dobro, znači čovek je posadio to cveće, drugari kažu čovek je posadio to cveće i izmenio prirodu. A recite mi zašto vi mislite da je delimično izmenjena? Da, znači čovek je tu uticao, jel tako? Ali ima i dosta prirodnog bogatstva, jel tako, koje on nije dirao, koje je očuvao, jel tako? Šta je mi? A recite mi vi drugari, šta vi mislite, zašto je to netaknuta priroda? Niko nije Da, oni su drugari su shvatili da, pošto to cveće ne sme da se pipa kad se zasadi, pošto je spomenik prirode ovo, znači to je onda netaknuto cveće. Međutim, oni su dali pogrešan odgovor. Netaknuta priroda se odnosi znači, na to da li je čovek menjao tu prirodu. A on čim je posadio cveće, jel tako, on je promenio prirodu. Ali da se podsjetimo, spomenik prirode je neizmenjeni ili izmenjeni prostor. I ko je u pravu? Znači ja moram sad da vam kažem da je tim u sredini bio u pravu. Da, zato što je tu izmenjena priroda, ali nije kompletno, ima dosta neizmenjenih delova i sačuvane prirode. Ima vezi, sportisti se kreću Predeliti da čuva prirodu i da se bavi prirodom. Odem u Španiju za neki tamo. Šta znači Ali će uvek da te ovde ovo podsjeća da si bio ovde, da si nešto naučio o prirodi. Jer vidiš ove staze ovde u parku. Zašto one služe? Za rekreaciju. Jeste vidjeli ovde sportisti trče po ovim tim stazama, kreću se. Znači, tu su vaši prvi početni koraci za vaš uspeh sutra, za vašu budućnost sportsku, ako hoćete da budete Ja sam prvi put potrčao u dvor. u dvorištu, a drugi put ovde u parku, je li tako? A drugi put ispod stola. Kažete. Mi, Jej, zašto se bacila to? Ajde malo, samo malo glasnije, približite se da vas čuju oni. Okrenite se ka njima da vas čuju. Zašto si bacila taj papir? Pa nema ni jedna kanta u blizini pa sam morala to. Pa uzmi ga pa ga stavi u džep, pa kad vidiš prvu kantu baci ga u red. Bravo, ćemo jedan aplauz za njih. Vi ste to sve lepo odradili. Ne reži to drvo. Nemoj da gaziš po Onda će da ulazi štetočni i da truli. Dolazi ovamo, ideš u zatvor. Uloži u vatru. Nemoj to da radiš, zapalit ćeš drvo. Ali danas mi je drugu rođena, moram da mu ispečem. Ali to nije dobro za prirodu. Važi. Bravo, ajmo aplauz. Štedite vodu. Zašto? Zato što vode ima mnogo malo na planeti Zemlja, a svim živim organizmima je potrebna voda. Zašto? Tako što ćemo da kada peremo zuga, dok trljamo četkicom, ugasimo vodu. Pa kad se pije hladna voda, stavit ćemo ju u frižider, nećemo da pustimo ono da odtekne voda. Drugari, ja sam vam odgovorio, idemo dalje. Bacajte papire u kantu za smeće. Zašto? Zato što na planeti Zemlji ima previše smeća. Može da nas zatrpa. Jednoj plastičnoj četki je potrebno 1000 godina da bi se razradilo u prirodu. Tako što ćemo da odvajamo, ako vidimo negde da treba da se odvoji smeće, da odvojimo, plastika, sačka, papir i ako nema kanta da Ajde, nemoj da se stidite. Ajde, nemoj da se stidite. Hoću da vidim da ste se svi uhvatili za drugo. Ajde malo raširite. Evo ovako, drugari. Sad me slušajte svi. Morate dobro da me saslušate. Slušajte. Ovi obruči će sad da krenu da idu preko kruga. Znači vi kada dobijete obruč sa ove strane, na primjer drug vam prebaci obruč ovaj, znači vi treba da se nekako provučete kroz njega i da ga prebacite vašoj drugarici pored. Je tako? I onda ide dalje. Znači, kod svakoga kad dođe obruč, prvi krug ćemo da idemo samo sa 2 obruča,
Da bi čuli kad dođe obruč do vas, morate da kažete svoje ime glasno, da bi svi čuli kako se zovete, jel može? Ja ću da pustim jedan obruč u jednu stranu, jedan u drugu stranu, ali nemojte... Tiše malo. Ali nemojte u isto vreme da pričate ime. Sačekajte da kaže jedno, pa onda vi, da se svi čujemo, jel može? A ostalo da bude tišina, jel može? Dobro. Evo ovako. Znači, prebacujem prvi na ovu stranu, ajmo. Morate za ruke da se držite da vam ne bi ispao obruč. Ajde. Daj ruku. Daj ruku, morate za ruke. Kome ispadne obruč sve iz početka. Tako. A ne držiš i za ruke. Ajde iz početka. Daj ruke! Đuroviću! Uspaj se da mora za ruke! Aj se zameri! Reci ime glasno. Pa upati se da reći! Milica, dobro. Teodora. Ja nisam Kako ime? Ime? Miloš! Ne? Prebaci tamo od početka. Dobro. Njima pričam. Ime? Ajde Jano! Aleksandar Petrović! Aleksandar Petrović, dobro. Ime? Sada ko su zadnji? Ne sme obruč da vam ispadne na zemlju. Ne daj Bože Zato morate se držite za ruke. Ko je zadnji da se poljubi? Ti si oto zadnji. Opa, bato. Slušaj ti njega, vrcu. Ajde da vidimo. Tako, bravo. Reci ime. Izvolite. Jesi rekao ime? Ja sam. Izvolite. Moraš da joj pomogneš ovako i ti njemu sad posle mu pomogneš. Opa, Đuriko, s kim se držiš u glavu? Digneš ti ruku, uhvaći nju tamo. Moraš Ja sad ti rekao. Ne, pojma. Đuroviću! Đuroviću! Ide Antonina, ulic za ruku! Ulic za ruku! Ulic! Bravo! Da čujem ime. Ajde ruku! Drži je za ruku. Ja sam rekao ko sam. Drži je za ruku, pa vidiš, to je ne drži za ruku. Bravo. Ajde sad, kako ćemo sad? Jel od panjeva i lišća, ono što smo gledali, jel tako? Ovo đubrivo ovdje, ova zemlja ovdje se zove kompost. I jeste znali vi da možete i vi nju da napravite? Mislite kako? Sa đubrivom. Dobro, sa đubrivom, ali što radite? Možete da nađete neku rupu u prirodi i onda tu stavite sitne ove neke stare sitne grančice, lišće, sve ovo što vidite sad ima mnogo na jesen toga svuda tu. Sve to stavite tu, stavite malo i zemlje neke i ostavite to tu da stoji, da kisne, da truli i to. I već na proleće vi od toga možete da imate ovako plodnu zemlju, jel znate? Da. To da znate. A recite mi, je li neko od vas sadio cveće? Ja baš tu! Recite mi šta mislite zašto ova saksija ima ove Da rupe? može Jeste, da cirkuliše voda, jeste, tako. I da bi zemlja mogla da diše, jel tako? Biljka, tako je. Drugari, a šta mislite kako krećemo sa sađenjem biljka? Šta prvo radimo? A koliko zemlje stavljamo? Pa jednu punu šaku. Dobro, još malo, a? Ne, Dokle od prilike? napunjeno je do pola. Nije puna, ne puna. Malo više od pola. Malo više. 2/3. Da. I šta onda bi trebalo da uradimo? Napravimo rupu, jel tako? Šta jedna biljka sve ima? Šta je ovo? Šta biljka radi kroz koren? Pije ono što smo gledali, onaj rastvor, onaj zeleni, vode i zemlje, jel tako, onih minerala, pije kroz ovo, jel tako, onih suhih. A šta dalje imamo na biljci?
Imamo stablo i jel imamo lišće? Da. Šta biljka radi kroz lišće? Diše. I šta imamo na vrhu? Cvet. Cvet, jel tako? I znači šta smo utvrdili? Kako biljku sadimo, drugari? Na cvet, jel tako? Nego? Na koren, tako. Znači sada položimo ovu biljku, njen koren stavimo u ovu rupu koju smo napravili. I šta ćemo sad, šta mislite? Drugari, treba da dodamo još zemlje malo. Ali pre vode dodamo još malo zemlje ovako okolo svuda, ali vodimo računa da biljka bude na sredini, jel tako? I da je ne oštetimo. I šta mislite šta onda treba da uradimo? Jeli, drugari? Kada posadimo biljku, šta onda radimo? Može malo tišine samo. Prvo tu malo. Jel ta zemlja? Nemojte mnogo da zalivate da vam ne zalijeti slobodno, možete da zaliješ i vas dvojice možete da Danas smo došli ovdje nešto da naučimo, malo smo i sadili, a tako jeste naučili kako se sadi? Da. Vidite, ja kad sam bio tako mali kao vi, ja sam išao u školu koju idete i vi. I zato ste mi vi najdraži, jeste mi na kraju, ali gdje je vaša učionica? Znači, kako uđete odmah tehničko? Eto vidite, tu sam ja prije jedno 15 godina pravio traktore, mostove i ostalo. A moja učenica je bila kako se popnete gore na sprat, na drugi sprat pa levo, eto tu sam ja išao u školu. Jeste bili jedno? Dobro. Sad sam ja porastao, malo sam stariji i ovdje radim u parku u Zelenilu na očuvanju prirode i zaštiti životne sredine. Da li bi neko od vas volio time da se bavi? To da i ti. Dobro, hvala. Naprimjer, ili grabljivica, ona će da vidi ono, naprimjer, možda neku drečavu obojenu kućicu, tako to, pa će da napadne. Ovako, ovo neće možda da vidi. A šta mislite, šta je ovo sad na kućici? Krov. I od čega krov čuva ptičicu? Kiša od grada. Jeste, i od tih grabljivica, jel tako? A šta još imamo ovdje? Imamo neka vrata, neki ulaz? Hoće da uđe. A što mislite što sam ja napravio oko mali ulaz? Da ne bi ulazili. Jeste. A šta unutra imamo? Imamo neki krevet za pticu? Gnezdo, jel tako? Grabljivice, ako su velike, ne mogu da uđu, samo mala one ptičice. Da, samo male ptičice i male ptičice odavde mogu da vežbaju, da polete, jel tako, i da se vrate lako, a da im grabljivice ne mogu ništa. A recite, vidite kako ovdje ima ova rupica ovdje na sredini, vidite unutra. Ja znam ko je grabljivica. Vidite? Jel može tu da se sipa voda pa da se slije ovam, ili da se stavi neka hrana, ili... Može da pobedi gavran vrap zato što je on grabljivica. Jeste, zato što je veći, ima one kanđe. Jeste, tako. Dobro, nemoj, ne pustite drugara, ne priča. Da priroda sama živi sa sobom. Ono što čovjek nije dirao. Da, nije pipa. A recite mi, a izmenjena priroda šta je to? Jeste. Ili kad, na primjer, izmenimo skroz prirodu, napravimo neke staze, sve izmenimo. Dobro, drugari. Sad ću ja da vam napravim jednu aktivnost, zanimljivu, da vi pogađate, ja ću da vam kažem jednu prirodu, a vi treba da se pomerate u skladu sa svojim mišljenjem. Tako da će Vahid dobiti... Da, jer tu čovekovog uticaja nema nešto. Jeste, on se
baš i tu ne dolazi baš nešto i to nam je netaknuta priroda. Jeste. Znači, a recite mi, sad u stvari ne recite mi, nego se pomerajte, domaćinstvo u jednom selu. Ovako, drugari, možda je ovaj vaš drug malo me pogrešio, ali sada je on u pravu, čisto da znate. Pa da vidiš da se pomeri. Da, što se ti pomeraš? Nema pomeranja. Znači, to u pravu ste vi da je ta priroda izmenjena. Čovek tu i seče drva i svašta nešto radi, tu u selu, kosi travu, ali šta on radi još? On se vreme čuva tu prirodu, je tako? Znači, ta priroda se svake godine tako obnavlja, on je ne uništava do te mere da je totalno izmenio. Nego tu vi dalje imate drveće koje tu samo niče, jel tako, biljke koje same niče. Tako da je to isto delimično izmenjena priroda, nije u potpuno. A recite mi, na primjer, u glavnoj ulici, u onom centru grada, imamo onaj drvored, jel tako? Pomerite se, šta mislite šta je to? Nemoj. Zašto? Dobro, aplauz, ajde, jel i ovakve situacije lepo? Zato radi. Ovdje ne sme da se hvati. Pa što? Ovo drži 10 godina i ti sad hoćeš da ga uništiš. Ne. Bravo, bravo. Mada većina nas zna što treba se radi sa prirodom, kako to život, što je mala